Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli u Mozaik, vaše omiljeno izdanje emisije kolažnog tipa na televiziji Kragujevac u prepodnevnom terminu. Tačno je 11 sati i sa vama smo sve do blizu 12 sati. Privodimo polako ovu radnu nedelju. Danas je petak, 17. maj. Jutro prohladno u Kragujevcu. Tokom dana meteorolozi kažu moguća kiša ili kratkotrajni pljuskovi. Stabilizacija vremena očekuje se tokom vikenda kada nas očekuje nešto lepše vreme i prijatnije temperature. Do tada mi smo pripremili nekoliko različitih i nadamo se interesantnih tema kako bismo eto zajedno dočekali ovaj vikend u dobrom raspoloženju. Na samom početku emisije govorit ćemo o projektu Evropske unije Erasmus Plus programa koji predškolska ustanova Đurđevdan sprovodi u prethodnih godinu dana. Zbog čega je značajan ovaj projekat i čemu on doprinosi, saznaćete na samom početku emisije. Na Balkanskom prvenstvu u Rumuniji Kragujevačka Olimpija imala je svoje predstavnike koji su osvojili medalje kako na Balkanskom prvenstvu, tako i na Kupu Srbije. U goste će nam doći osvajači medalja sa kojima ćemo porazgovarati i pohvaliti se ovim značajnim uspesima koji su postigli. A nakon pola veka fudbalska reprezentacija gluvih Srbije izborila je priliku da našu zemlju predstavlja na evropskom prvenstvu u Turskoj Antaliji, takođe zapaženi sportski rezultati. Pogledat ćemo i jednu zanimljivost kako je bilo na jučerašnjoj utakmici koja je odigrana na Čikadači između Radničkog i Novosadske Vojvodine. Ovaj meč završen je nerešeno bez golova 0-0, a kakvu zanimljivost je pripremila naša ekipa saznaćete u drugom delu emisije. Biće reći i o knjigama, predstavit ćemo vam jedno novo književno ostvarenje, a o kojoj knjizi je reč saznaćete ukoliko ostanete uz naš program. Neko od vas će dobiti i knjigu na poklon, ali o svemu tome u drugom delu emisije. Dosta je razloga da ostanete uz naš program. Pre nego što nam gosti dođu u studio, da pogledamo i izveštaj Automoto Saveza Srbije i da saznamo kakva je situacija na putevima u našoj zemlji, znači će onima koji se spremaju negde na put. Pozdrav iz Operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vetrovito u košarskom području sa udarima vetra koji povremeno dostižu olujnu jačinu. Vožnja će danas novim putevima biti naporna i teška, a posebno vozačima teretnih vozila i autobusa. Vozite pažljivo jer može biti i mestimično vlažnih deonica. Brzinu smanjite, a vožnju prilagodite tako da pri jakom bočnom ili čeonom udaru vetra reagujete sigurno jer postoji opasnost od nenadanog zanošenja vozila. Početak još jednog majskog vikenda i dani sa više dnevne svetlosti doneće pojačan saobraćaj u popodnevnim satima, prvo na izlazima iz gradova, a potom i na frekventnim putnim pravcima. Sezona je radova i izmena u saobraćaju, zbog toga se na pojedinim deonicama prolaze sporije, a kada je na putevima veći broj vozila, tada se na tim mestima stvaraju i kolone vozila. Zato planirajte više vremena za putovanje, krenite ranije i ne žurite, a informaciju o aktualnim izmenama u saobraćaju zbog radova dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Privremeno je zatvorena naplatna stanica Smederevo Jug. Zbog radova koji se izvode na autoputu u blizini petlje Pojate, zatvorene su preticene trake u oba smera, dok su u smeru ka Nišu vozna i zaustavna služene kod isključenja Pojate. Na tom mestu je i brzina ograničena na 60 km na čas. Počeli su radovi na nadvožnjaku iznad autoputa između Velike Plane i Lapova, gde su zatvorene vozna i zaustavne traka u oba smera, a saobraćaj se na nadvožnjaku odvija naizmenično. Sutra počinju radovi na popravci mosta na petlji Ćuprija u smeru ka Beogradu. Zbog toga će biti zatvorena zaustavna traka u dužini od oko 500 metara. Zbog radova je obustavljen saobraćaj na obilaznici oko Požarevca ka Velikom Gradištu. Koriste se i obilazni put koji vodi preko Salakovca i Bratinca. Podsećamo i na aktualnu obustavu saobraćaja zbog radova na regionalnom putu od petlje Takovo do Gornjeg Milanovca.
Na magistralnom putu Požega-Kosjerić saobraćaj se obustavlja u dva termina, od 9.30 do 12 i od 13 do 15.30 časova. U toku je zamjena oštećenih slojeva kolovoza, a saobraćaj usporen i na deonicama puteva Pakovraće-Markovica i Kratovska Stena-Lučani. Na graničnim prelazima, prema informacijama dobijenih od uprave granične policije, na našim putničkim terminalima trenutno nema duži zadržavanja od 15 minuta, dok se na teretnim na ulasku u Hrvatsku, Mađarsku i Bugarsku ona kreću i do 420 minuta. Telefoniranje i slanje poruka za vreme vožnje smanjuju koncentraciju i usporava reakcije, ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Vozačima želimo srećan put. Na samom početku emisije govorit ćemo o projektu Evropske unije Erasmus Plus programa koji predškolska ustanova Đurđevdan sprovodi u prethodnih godinu dana. Čućemo kakve su aktivnosti sprovedene u okviru ovog projekta kao i kakvi su noviteti. Sa nama je danas Olivera Mijailović, član projektnog tima predškolske ustanove Đurđevdan za sprovođenje Erasmus Plus programa. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Evo, krenut ćemo od toga kakve ste sve aktivnosti sproveli u okviru ovog projekta, šta je za vas? Ja bih na početku rekla da predškolska ustanova, kao što ste rekli, učestvuje svojim projektom Šetnjom do otkrića u Erasmus Plus programu. To je ekološki tip projekta. Negde nam je projektna ideja bila da obrazovanje i vaspitanje za održivi razvoj u tom ranom uzrastu sastoje se iz dve takozvane mobilnosti, to su nam glavne ključne aktivnosti. Prva je bila poseta Pazinu u Hrvatskoj, to je Olga Ban predškolska ustanova, tu je pet naših praktičarki imalo priliku da posmatra posao i da direktno učestvuje u neposrednom radu sa decom, obišli su pet vrtića. Nakon te prve mobilnosti imali smo dve horizontalne razmene. Prva horizontalna razmjena je bilo prenošenje samog iskustva iz Pazina, a druga se odnosila na to kako su naši praktičari koji su nešto naučili, upijajući znanje od koleginica koje su tamo boravile, to primenile u radu sa decom. To je bilo u oktobru mesecu, od 23. do 27. oktobra. Nakon toga, druga mobilnost je održavala se u Centru za obrazovanje odraslih Maksima u Splitu od 13. do 19. aprila. Koleginice su se obučavale za takozvanu outdoor education. Bila je velika čast zato što je pored naše ustanove bilo još 160 učesnika iz još 18 zemalja Evrope. Boravili su 7 dana. Na toj samoj obuci su se obučavali na koji način praktičari mogu da primene učenje na otvorenom, da kažem, koje su benefiti svega toga, koji su modeli rada i tako dalje, s jedne strane, a s druge strane su imali priliku da razmene sa kolegama iz Evrope ne samo o programskim koncepcijama koje rade, već i o, ne znam, problemima na koje nailaze i kako oni tamo u Evropi, da kažem, rešavaju sve te probleme. To je bilo veliki skup. U našoj grupi gdje je bila naša predškolska ustanova, direktno smo učestvovali sa Španijom, sa Slovenijom, sa Bugarskom i sa Poljskom. Nakon toga, po povratku, također je išla horizontalna razmjena, evo baš juče u vrtiću Čuperak, gdje smo sa kolegama iz naše predškolske ustanove, a također sa kolegama iz drugih predškolskih ustanova, učestvovali zajedno u samom sprovođenju tog učenja napolje ili tom outdooru. Ono što je specifično je da smo po prvi put uspeli, iako je juče padala kiša, da stvarno primenimo učenje napolju po svim vremenskim prilikama.
I kako su reagovala deca, to je interesantno da pomenemo. Da, mogu da napomenem da deca svakako izlaze napolje, ali ovo je jedan program kako se pripremiti, kako realizovati i na koje načine sve možemo da sprovodimo učenje napolju. Da prosto svako mesto može da bude mesto za učenje. Ono što bih takođe najavila, to je, pošto se nama projekat završava 31. maja, to je završna konferencija koja će se održati u Zastavenoj bašti, gde će praktičarke koje su učestvovale u samim mobilnostima izneti svoje iskustvo, koleginice koje su sa decom sprovodile te aktivnosti izneti svoje iskustvo, imaćemo predstavnike lokalne samouprave, imaćemo predstavnike udruženja i organizacija koje su nam pomagale da sve ovo vreme prosto realizujemo taj projekat. Evo i kada ste napomenuli sve te edukacije na kojima ste učestvovali, dakle u čemu sve one mogu da doprinesu konkretno u radu zaposlenih, a u čemu mališanima? Pa na prvom mestu u podizanju kompetencija vaspitača. Mi se uvek vraćamo na te kompetencije jer da bi vaspitač mogao da sprovodi vaspitno-obrazovni rad sa decom kvalitetno, mora non stop da sedi, koje mi non stop učimo kao i naša deca. Tako da je vrlo značajno da naučimo nove metode na koji način možemo da radimo sa decom. Nove oblike rada, da se upoznamo kako tu u Evropi neke novine, šta to donosi, koje su to novine. Tako da samim tim kad se vaspitači edukuju, mogu kvalitetnije da rade sa decom na različite načine. Takođe mogu i da uključe porodicu na različite načine, iako se to još uvek stalno kontinuirano dešava. Ali prosto možda neko ima neku novu ideju ili mu se rodi nova ideja nakon obuke koju proći. Sada kažete da ste bili u kontaktu i sa zaposlenima u predškolskim ustanovama iz drugih zemalja. Šta je to što ste uočili da je kod njih možda prisutno, a da kod nas nema, a da ćete vi na osnovu tog iskustva moći da primenite u predškolskoj ustanovi u kojoj radite? Tako je. Pa negde smo se najviše zbog samog projekta bazirali na tom učenju napolje, na ekologiji, na razvijanju svesti kod dece. Ono što smo zaključili da su skandinavske države jako napredne u odnosu na nas ostale. U kom smislu? U smislu prvo korišćenja resursa. Drugo, negde smo došli do zaključka da ne postoji loše vreme, postoji samo loša garderoba koju imate na sebi ili odeća, to jest odeća i obuća. Tako da smo negde naučili da za sve mora da postoji rešenje. I da rešenje samim promišljenjem vaspitača mora da dođe do neke ideje. Jer ne možemo da očekujemo da nam sve bude potaman. Negde moramo da sami razmišljamo na koji način možemo da iskoristimo ono što imamo. Jer u svakoj evropskoj državi je drugačiji koncept, drugačiji su uslovi rada, ali prosto najveći utisak nam je ostavilo to samo razmišljenje na koji način možemo da primenimo kod nas ono što smo videli kod njih, a u drugačijim uslovima. Da li su u okviru tih edukacija bili uključeni i mališani? Mališani ne. Na samoj edukaciji su učestvovali zaposleni. Nije bilo samo iz predškolskih ustanova, bilo je zaposlenih u školama, i osnovnim i srednjim školama, jer to je edukacija tog tipa. Ali svako je po povratku u svoju državu imao, da kažem, negde i samu obavezu da prenese to što je naučio, a samim tim i da primeni sa decom, u radu sa decom. I kakve vi lično utiske nosite sa svih tih edukacija, sa upoznavanjima sa tim kako rade druge predškolske ustanove u drugim zemljama? Pa ja lično smatram da je jako značajno, pored same edukacije, čuti neku drugu stranu priče, učestvovati. Ja ne kažem da smo mi samo učili od njih, dosta su i oni naučili od nas. Jer prosto te razmene koje mi imamo i u okviru naših ustanova i sad evo da kažem u Evropi, jer ovo je prvi projekat Erasmus Plusa koji se sprovodi u predškolskoj ustanovi Đurđevdan, smatram da je jako značajan. Pored toga što je lepo da upoznate dosta kolega, da ostane u kontaktu, da razmenjujete i dalje. Možete da imate kontakte za neke sledeće projekte, za neke mini projekte i tako da smatram da je vrlo značajno učestvovanje u ovakvoj vrsti projekata. I pomenuli ste i tu završnu konferenciju, ona će biti održana 29. maja. 29. tako je.
29. maja u Zastavinoj bašti, nadamo se da će nas vreme poslužiti, početak konferencije u 14 časova. Malo pre sam napomenula da će praktičarke koje su boravile na samoj mobilnosti preneti svoja lična iskustva, kako su one to videle, kako su one to prošle, koje su im razmišljenje i promišljenje nadalje. Takođe, koleginice koje su primenjivale te nove metode u radu sa decom će dati svoje iskustvo. Negde takođe možemo da najavimo neke primere dobrih praksi koje su se izrodile iz ovog projekta kroz jednu online knjigu koju ćemo postaviti prvenstveno na našoj Facebook i sajtu ustanove, gde će moći svako da se informiše na koji način su to koleginice sprovodile. Naravno, predstavnici lokalne samouprave, jer mi smatramo da uvek trebamo da imamo podršku od lokalne samouprave, pogotovo kad je ovakav vid projekata u pitanju, i organizacije koje su nam pomagale umeđu vremenu da nekako raširimo ta naša znanja, da dopune svojim aktivnostima i svojim predlozima sve to što smo naučili. A takođe pozivamo i vas da ispratite to dešavanje, jer smatramo da je onako baš jako bitno da to bude medijski propraćeno, ne samo kao način našeg izlaganja i medijske promocije, nego kao i način da se možda drugi neko odvaži da uđe u razne vrste projekata Evropske unije, da li će to biti Erasmus Plus ili neke druge, to je na njima da odluče. Svakako ćemo to i ispratiti, a što se tiče vaših nekih narednih planova, pretpostavljam da ćete sa mališanima raditi na dosadašnji način i na način na koji ste usvojili ta znanja sa tih seminara, odnosno ovog. Tako je. Ono što takođe smo negde u izradi, to je da predškolska ustanova će izraditi jedan protokol možda, ili kako već dogovorimo da se on zove, o samom izlasku dece napolje i samoj igri i učenju napolju. Onda ćemo nastaviti da sprovodimo aktivnosti koje smo planirali bez obzira što je projekat pri kraju, ali sama održivost projekta treba da traje i dalje, a ne da se završi kad se završi sam projekat. Mislim da je bilo puno ideja, puno inspirativnih praksi koje smo doneli, da kažem, iz Evrope ovde, koje mogu koleginicama da daju ideje na koji način one mogu same da kreiraju sa decom u zavisnosti od njihovog interesovanja boravak i igru napolju. To je s jedne strane, s druge strane sami benefiti outdoor education ili sprovođenje aktivnosti na otvorenom su fenomenalni, kako zdravstveno, tako i u smislu materijala koji su nam dostupni u samoj prirodi i pri samom izlasku napolju. Takođe, kognitivni razvoj dece je u napolju apsolutno mnogo podržaniji nego što je to unutra. S druge strane, nove ideje nam se rađaju uvek kad imamo dosta materijala i dosta prilika, što je za decu onako baš, da kažem, ide u pozitivnom smislu. Hvala vam na izdvojenom vremenu i puno sreće u daljem radu. Mi ćemo svakako ispratiti i konferenciju i sve ono što vas očekuje u narednom periodu. Hvala vama. A na koji način POS program može uticati na unapređenje poslovanja preduzetnika, saznajte u prilogu koji sledi. Ako ste vlasnik malog biznisa, za vas je svaka kupovina bitna. Zašto da gubite mušterije samo zato što im ne nudite mogućnost bezgotovinskog plaćanja? Tako je razmišljao bračni par Rakić, vlasnica frizerskog salona Vesna i njen suprug Nebojša, koji vodi firmu za proizvodnju nameštaja. Oni su među više od 3200 preduzetnika koji su se do sada prijavili za besplatno korišćenje POS terminala i subvencionisanu trgovačku naknadu od najviše 0,99% za plaćanje Mastercard i Visa platnim karticama. Prihod je povećan za sigurno 30% u smislu i mnogo više mušterija mi sad plaća na karticu nego gotovini, što mi isto olakšava malo rad, vreme koje je dragoceno naravno svima nama. Pa primetila sam porast prometa jer moji klijenti su se lakše odlučivali za dodatne usluge. U smislu, kad mi dođe klijent pa hoće jednu uslugu, toliko novca ima u novčaniku, a sad kad imamo aparat za kartice, laganije prodam i preparat za kućnu negu, tako da mi se u tom smislu povećao promet.
Sve je savremenije, sve je brže, modernije, sigurnije, nema čekanja, nema vraćanja kusura, nema nedoumica, novac pređe na račun naše firme, klijent ima uvid šta je platio, mi imamo uvid koliko smo novca dobili i jednostavno nemamo potrebe da idemo na bankomat, da gubimo vreme, sve se brzo i vrlo ekspeditivno reši. Nema ograničenja u pogledu delatnosti privrednika koji može da se prijavi za POS program, tako da je ovo prilika za sve vlasnike trgovinskih radnji, frizerskih i kozmetičkih salona, majstore i servisere ili bilo koji drugi mali biznis. Svi zainteresovani mogu da se prijave na sajtu Bolji način ili da se obrate nekoj od 9 banaka uključenih u sprovođenje POS programa. Kroz POS program smo obezbedili subvencije za 25.000 prodavnica, ali i šaltera javnih institucija i nekih drugih komunalnih preduzeća za besplatno uvođenje POS terminala, na koji način bi onda oni mogli da pruže mogućnost svojim kupcima i klijentima, korisnicima, da naprave izbor da li žele da plate u kešu, karticom ili, na primjer, skeniranjem QR koda. Pored prednosti za građane i privredu u smislu brzine, praktičnosti i bezbednosti, bezgotovinska plaćanja imaju izražen značaj i za samu državu, kao i za društvo u celini, za sve građane, u smislu, zato što doprinose smanjenju obima sive ekonomije, koja je jedna negativna, društvena i ekonomska pojava. POS program je okosnica inicijative Bolji način, koja je zajednički projekat Nemačke razvojne saradnje i kompanija Mastercard i Visa, a sprovodi se pod okriljem programa Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj u saradnji sa NALED-om i Ministarstvom financija. U narednim minutima predstavljamo vam uspehe kragujevačkih sportista. Reprezentativci iz fitness centra Olimpija, Goran Savković i Jelena Milosavljević, osvojili su medalje na Balkanskom prvenstvu održanom u Rumuniji i oni su također pobednici Kupa Srbije. Moji današnji gosti su Jelena Milosavljević i Goran Savković, osvajači medalja sa nedavnih takmičenja. Dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, dobro vas našli. Jelena, vi ste takmičarka u bikini fitnessu, pobednica Kupa Srbije i osvajač medalje na Balkanskom prvenstvu. Tako je. Kakvi su vaši utisci sa ovog takmičenja i kakva je bila konkurencija? Utisci sa ovog takmičenja sa Kupa Srbije su zaista sjajni. Tu je bila onako kvalifikacija za Balkansko prvenstvo koje nam je usledilo 2 nedelje kasnije. Tu sam donela peher i tu sam prezadovoljna. Sad, što se tiče Balkanskog prvenstva, nisam donela peher, osvojila sam 3. mesto. I tu baš nisam zadovoljna. A dobro, i to je zapaženi uspeh svakako. Jeste, jeste. Ali kao takmičarka znate šta ste sve, koliko ste se žrtvovali, koliko ste dali sebe, uvijek je cilj pobjeda. Tako da, ali ono kako sam se ja predstavila, kako sam ja izgledala, kakva je bila forma, zaista sam prezadovoljna, stvarno nijedno moje najbolje izdanje ikada. Svakako ćemo govoriti malo i o samim pripremama tokom emisije i kako je to sve izgledalo. Pre toga da pitam i vas, Gorane, vi ste pobednik Kupa Srbije i balkanski prvak u klasik bodybuildingu. Vas moram da pitam također za utiske sa ovog takmičenja. Pa s obzirom da mi je, da kažem, neko prvo međunarodno takmičenje, ja sam prezadovoljan svojim i uspehom i svojim timom. Radili smo naporno mesecima pre toga. Bilo je rigoroznih i dijeta i svega, tako ako kad gradite jako telo, morate da imate i jak um. Tako da svoj uspeh na državnom sam preneo i na balkansko, tako da prezadovoljan sam što sam predstavljao svoju zemlju, svoj grad, pod svojom zastavom i svojom himnom, tako da vidit ćemo dalje, nastavljamo dalje. Kakva je bila konkurencija na ovom takmičenju? Pa, s obzirom da su učestvovale sve zemlje, da kažem, regiona, bilo je konkurencija, ali naravno, trudili smo se da budemo najbolji. Kako koleginice, tako i ja. Tako da. Kada je reč o konkurenciji, gde ste se vi takmičili, kakva je ona bila? Bilo je dobro, da.
ali ste vi to sve, je li tako, prevazišli. Recite mi, koliko vama znači ovaj sam uspeh zbog vas, zbog vašeg rada, grada koji predstavljate i naše zemlje? Kako da kažem, sigurno ste ponosni, u to ne sumnjam. Da, ponosna ja sam zato što je posao kojim se bavim, stvarno baviti se ovim, to morate da volite. Ne možete, pošto su stvarno, i rekao je Goran, stvarno rigorozne su i dijete i sve, i to jednostavno, ako, pošto dosta ljudi ulaze u to i brzo i odustanu, baš iz tog razloga, zato što su čuli kako je to dobro, ono, ali jako je teško, teško izdržati do kraja i stvarno morate voliti sav taj proces. A ja sam po profesiji personalni trener i uživam u radu sa ljudima, sa devojkama pogotovo i tako to, i uvek njima kažem kad krenu neki proces, da li to mršavljenje ili dobijanje na mišićnoj masi, da uživaju u procesu, da to ne treba da bude mučenje, trpljenje, nego postepeno, polako i jednostavno stvarno da se uživa u tome. Pa tako ja isto u bodybuildingu i to, stvarno uživam u celom procesu. Znam šta me čeka, mora da vam je jak um i samo da idete ka tome i onda rezultati, kakve god da bude, vi ste prezadovoljni, znate da ste dali celog sebe u to i ne možete da ne budete zadovoljni. Kad čovjek da 100% sebe, on je prezadovoljni, pa kako god rezultati da budu vezano za suđenje, mi tu ne možemo da utičemo. Ono što mi možemo da utičemo jeste da budemo najbolji i da zajedno iz toga izađemo kao pobjednici. Pomenuli ste da su bili jake pripreme, jaki treninzi, dijete. Dakle, šta je sve obuhvatala sama priprema kada je reč o vašoj kategoriji za koju ste se takmičili? Šta je obuhvatala priprema? Pa priprema kao, to su jaki, ako me vi pitaš vezano za trening ovako? Tako je, trening, ishrana, način života generalno verovatno je drugačiji nego inače. Pa ja generalno stvarno vodim zdrav način života i ništa se tu meni nešto preterano ne menja u ishrani. Samo te neke namirnice korigujem u manjoj količini, ubacujem malo više kardio treninga i težinski trening mi je tu isti ko što radim cele godine i to je to što se tiče onako treninga, ishrane, tako. Pripreme kod vas kako su izgledale, koliko dugo ste se pripremali? U principu, pošto sam već godinama, da kažem, u trenažnom sistemu, jedno 15, da kažem, nije bilo teško da se uđe, da kažem, u pripreme. Naravno, tu smo uz konsultacije sa našim trenerom Goranom Ilićem napravili jedan plan, mesec, dva, tri pre takmičenja, kako ishrana da se reguliše, koliko kardija dnevno, koliko doziranja, da kažem, u tim treninzima, tako da išlo je, da kažem, onako, kako, kada se na dijeti, znate, nije to baš prijatno, ali, znate, kad imate svoj cilj, motivaciju, kad imate trenera koji vas gura, koji vas bodri, rezultate morate da ostvarite, tako da i zbog sebe i zbog kluba našeg, tako da zbog i grada, tako reći, da ostvarimo. Nekako smo i navikli da Olimpija čuva tu tradiciju najuspešnijeg bodybuilding kluba u Srbiji. Ako uzmete Kragujevac, kad spomenete vi odmah prvo šta, to su vaterpolisti i naši bodybuilderi u Olimpiji su iznedrili dosta evropskih, svetskih, balkanskih šampiona državnih. Tu trebam napomenuti i Natašu Kandić koja je naša i svetska i evropska prvakinja, je li tako? Tako je Aleksandar Cvetković koji je također isto vice šampion sada u bodybuildingu u Španiji. Tako da mi smo ponosni na te ljude i to je ono što nas... Mislimo tako na jak klub, najbolji klub. Tako je. To je ono što nas motiviše da mi već sledeće godine izađemo i mi na tu svetsku ili evropsku binu i da pokažemo šta možemo i koliko možemo i da možemo zapravo da stanemo
tako reći, rame uz rame sa mnogim evropskim takmičarima i svetskim, naravno. Tako je, i u vezi sa tim, to su, jel tako, i očekivane titule kod vas. Kako je izgledalo samo takmičenje? Pitaću vas najpre, od čega se sastojalo, koliko je bilo učesnika kada je reč o vašoj kategoriji? Za balkansko prvenstvo ili... Da. Pa tu dolaze svi, tako da onako, bilo je i više kategorije, mislim u mojoj kategoriji bile su tri visinske kategorije, ja sam bila u najnižoj kategoriji do 162, sad ima preko 162 do 166 i preko 166, tako da je bilo dosta devojaka. I ja sam u mojoj kategoriji osvojila treće mesto, a bilo nas je u kategoriji nas četiri, da. Kod vas u kategoriji kako je bila situacija sa takmičarima? Pa imalo je poprilično, s obzirom da ja sam u toj nekoj lakšoj kategoriji gde neko ko ne može da stigne da se pripremi za težu kategoriju, on pokušava u lakšoj. I onda je imalo dosta, da kažem, konkurencije od Rumuna, Bugara, Makedonaca, ali pošto mi je bilo prvo da kažem neko međunarodno takmičenje, otišao sam da dam sve od sebe i tako je bilo na kraju. I iskreno kažem, dalo mi je veliku motivaciju za ubuduće da se spremam, znači da nastavim da se bavim ovim sportom. Znam da u nekim momentima bude i krize i dijeta, znate, i dosta se trošite, više kalorija potrošite nego što unesete, ali kad stanete na kraju na binu i kad vam daju pehar i zlato, to bude sasvim drugačije. Tako je. I koje su neke od narednih takmičenja koje vas očekuju u predstojećem periodu? Meni je cilj sad neka veća bina, evropsko prvenstvo ili ti svetski kup sad na jesen što sledi. Sad još ne znam, samo što sam završila pripremu, jako je teško i zbog posla i zbog svega, muči u same pripreme, jer ja budem u teretani od ujutru do uveče, ujedno i moj trening i kardio trening, meni samo za mene dnevno treba, kad su samo treninzi u pitanju, pa sigurno je 3-4 sata a deju poslije, tako da moram onako da sumiram onako skroz utiske i da vidim da li uopšte ja mogu da se uđem u pripreme za jesenju sezonu, ako ne, onda ostaje sledeće godine neka veća bina, još vidjet ćemo kad izađe kalendar na koji će to takmičenje biti i da napravimo plan i to sve. To je to za sad što sam htjela da kažem, ali odmah mislim. I kako, evo sad slušam šta pričate, kako uopšte usklađujete ishranu s obzirom na tako zgusnut raspored i treninga i posla i svega? Evo, mogu da, najlakše mi ovako da kažem moj dan ovako, ukratko recimo, ja uveče kad se vratim s posla pripremim sebi obroke za sutra dan. I onda znam kad sam gladna ili tako nešto da uvek imam zdrav obrok pored sebe i tu dosta devojaka, ono, nemam vremena, ne stižem i tako to. Onda ja kažem, ako ja stižem, verujte mi, stižete. To je, ali moji su obroci bukvalno spreme se za 10 minuta. Tako da ja uvek kad se vratim s posla spremim sebi obroke za sutra dan, onda sam ujutru od 8 sati u teretani do uveče i tim nekim pauzicama koje imam u danu kad nisam na pripremi, to je nekih sat, dva, uzmem da pojedem nešto i da popijem kafe i tako to. I uvek devojkama kažem koji samo uđu u taj proces mršavljenje i tako to, da uvek moraju da pripreme neki obrok od sebe, da ne bi došli u situaciju da budu baš gladni, da uđu neku pekaru ili tako to, a dešava se često, gladna sam i samo prvo nešto da je samo da ne budem gladna. A kad imaš obrok od sebe,
To je spas. Evo, dali ste neke korisne savete za sve naše gledaoce. I vas da pitam, šta predstoji dalje, koja takmičenja, imate li već nešto u planu? Pa, za sad idemo na jesenje takmičenje državno i kupove, pa ako se kvalifikujemo, da kažem, evropsku i svetsku binu. Našalio bi se na račun spremanja ishrane. Ovo je jedan sport gde imate pozitivnu stvar da rasteretite vaše ukućenje, jer ishranu sami spremate, znate, spremite ono što treba, da ono, znate, koliko treba, šta, spakujete sve to i imate, tako reći, za ceo dan. Tako da, i šta je još jedna stvar bitna, da izdržite posle takmičenja, da nastavite tim tempom, znate, i treninga, i ishrane, da tamo gde ste, znači, stali, da nastavite, znači da ne odete posebnati s željnim, su naravno i palačinki i neke drugih tih slatkih stvari, ali mora da se iskontroliše na kraju, da se nastavi, da bi se u sledećem procesu što lakše ušlo u pripremni period. Izvini, samo sad, kad smo kod ishrane, baš sad kad si spomenuo posle takmičenja ishrana, tu je telo baš posle takmičenja mnogo osetljivo i sad ako mi uzmemo da jedemo konstantno neku junk hranu, palačinke, nezdrave i tako to, naše telo jednostavno može mnogo brzo da bukne i baš je, da napomenem, neko ko želi da se bavi bodybuildingom i to da ako mislite kad završite takmičenje kao završili ste, da baš morate striktno da povedete računa baš da ne bi došlo do toga. Recimo, meni se takmičenje završilo, moja sezona sad, pre mesec dana. U ovih mesec dana moja ishrana je i čak mi mnogo teže i pada, zato što si željan svega, sve ti se jede i ono, bukvalno što ti se i pre nije jelo, jede ti se sad. A znaš da nemaš tu neki sad cilj i jednostavno mora da još više vodiš računa kao da si ono na pripremi konstantno. Dakle, baš mora da se povede računa, baš da ne bi došlo do te buk faze, da onako otkočiš ti sa kilažom i sve, kad je tijelo tad mnogo osetljivo. I ovo je bila zanimljiva tema koju smo načeli, nažalost nemamo dovoljno vremena, ali svakako bismo mogli da posvetimo jedan deo emisije u nekom narednom periodu i ovoj ishrani koja je svakako važna, kako kod onih koji treniraju, tako i kod onih koji žele jednostavno da se zdravo hrane. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu, svakako vidimo i nekom drugom prilikom da razgovaramo o ovim temama i puno sreće u daljem radu i čestitke još jednom na učinu. Hvala vam. Sledi kratak blok reklama, ostanite uz naš program, vraćamo se vrlo brzo u studiju. Emir Kusturica and the No Smoking Orchestra. 25 godina benda, dokumentovano na 400 stranica. Fotomonografija u prodaji. Priča o ambiciji i briljantnosti jednog genija. Kada shvatimo Maska, shvatit ćemo i svet u kojem živimo. Elon Musk, Walter Isaacson i vaša Laguna. Daj krv, spasi život. Banka krvi Univerzitetskog kliničkog centra Kragujevac. Svakog radnog dana od 7:30 do 19 časova. Vrhunsko obrazovanje iz oblasti poljoprivrede i veterine. Temelj za pokretanje sopstvene proizvodnje i nastavak školovanja na svim univerzitetima u zemlji i inostranstvu. Poljoprivredno-veterinarska škola sa domom učenika Svilajnac. Sajam knjiga Književna zona od 15. do 19. maja. Bogat prateći program. Lokacija Trg Radomira Putnika.
Organizator Šumadija Sajam u saradnji sa Narodnom bibliotekom Kragujevac i Ustanovom kulture Korenci. Pokrovitelj grad Kragujevac. Radno vreme od 9 do 21 čas. Verujemo ljubav na prvu stranu. Dobrodošli. 25. maja u Hali Jezero Marija Šerifović, naša sugrađanka, započinje svoju balkansku turneju. Ne propustite ovaj spektakl. Ulaznice možete kupiti na prodajnim mestima Taverna Porta, Taverna Paro, Cafe L'Ekip, Biblioteka kod Milutina, Cafe Gringo, Gradska kapana, Cvećara i Konja ili online preko Infinity sajta. VIP Premium Store rezervišite putem telefona 061 147 90 042. Ne propustite solistički koncert Marije Šerifović 25. maja u Hali Jezero. Nakon pola veka, fudbalska reprezentacija gluvih Srbije izborila je priliku da predstavlja našu zemlju na evropskom prvenstvu u Turskoj Antaliji. Ova fudbalska ekipa gluvih fudbalera zajedno sa drugim marginalizovanim grupacijama i manjinskim zajednicama postigla je izvanredan uspeh. O ovim značajnim rezultatima razgovaram danas sa mojim gostima Nemanjom Simićem, koordinatorom tima i PR-om i pomoćnim trenerom Miloradom Popovićem. Dobar dan i dobrodošli u emisiju našu. Dobar dan, hvala vam što ste nas pozvali. Evo, kakav je bio put do evropskog prvenstva, da pitam na početku? Pa, jako interesantno, što ni ja nisam do skora znao, da je Srbija fudbalska zemlja gluvih. Naime, nedavno sam saznao da mi pariramo Engleskoj sa 5 olimpijskih medalja, tačnije pehara, i ovo je jedan, da kažem, veliki istorijski značaj, da nakon 50 godina je fudbal ponovo krenuo da živi među gluvom zajednicom, i na taj način veliki uspeh i poduhvat za fudbal, a i za samu Republiku Srbiju, kao i za zajednicu gluvih osoba. I ukoliko se plasirate, dakle, na to, u tih prvih pet ekipa, kakva je situacija, kakve su šanse? Tako je. Mi idemo na evropsko prvenstvo koje će se održati u Antaliji u Turskoj. Biće negde oko 14 ekipa i ukoliko uspemo da izborimo plasman u prvih pet ekipa, stičemo pravo za nastup na olimpijskim igrama koje će se sledeće godine održati u Japanu. I kakvo je interesovanje gluvih uopšte za fudbal? Veoma smo prvo uzbuđeni zbog toga što smo dobili priliku da igramo fudbal. Moram vam reći iskreno, lično sam to doživo i vidio, donao nam je fudbal osmeh, strast, borbu, želju za dokazivanje. I juče vam je u poseti bila i delegacija svih regiona fudbala na čelu sa predsednikom Fudbalskog saveza Beograda i Kragujevca. Koliko vam to znači? Tako je. Velika stvar, jer su ljudi prepoznali, ljudi iz sveta fudbala, i naime Fudbalski savez Beograda sa svim regionalnim savezima Republike Srbije je izašao u susret i podržao ovaj naš poduhvat. Obezbedili su nam da budemo gosti u jednom lepom i divnom gradu kao što je Kragujevac. Hotel Šumarice je predivno mesto za sve sportiste. Imali smo pripreme u trajanju od 7 dana koje su nam i te kako važne zbog taktičkih, da kažem, varijanti u fudbalu, zbog samog kondicionog pripremnog perioda i značaja, jer igrači moraju biti spremni. Tako da ovom prilikom bi se zahvalio, naravno, svim, da kažem, savezima regiona Republike Srbije, posebno Fudbalskom savezu Kragujevca i naravno Fudbalskom savezu Beograda, kao i predsedniku Fudbalskog saveza Beograda. Kakvi su vaši utisci sa ovih priprema i, dakle, šta je ono što pamtite sa ovih priprema?
Pripreme su bile veoma teške, jedino se toga pamtimo, zato što verujemo u taj rad, verujemo da možemo da izborimo u Japanu da idemo, a što se tiče grada, uslova, stvarno nemamo zamerke. Svi smo bili srećni, danas sam ih upravo ispratio, svi su bili nasmejeni i raspoloženi. Evo i kakvi su vam planovi ukoliko se plasirate na, na ove olimpijske igre u Japanu koje će biti održane, dakle kakvi su vam tu planovi? Planovi su neminovni, planiranja postoje i ono što je jako važno da su se nakon 50 godina pojavili ljudi koji žele da vrate fudbal tamo gde mu je mesto. Ne samo da želimo da prevaziđemo Englesku, jer sad je skor nerešen, mi imamo 5 olimpijskih medalja, oni 5 olimpijskih medalja. Mi želimo da idemo dalje, želimo da napredujemo. Među gluvom zajednicom postoji kvalitet, postoje, da kažem, ozbiljni fudbaleri i oni koji žele da daju svoj maksimum, što su i pokazali na ovim pripremama. Imali smo uslove, imali smo kvalitetnog selektora koga ovom prilikom pozdravljam, Milo Mićunović, momak koji je dao sebe i koji se založio da ova reprezentacija i ovih 16 igrača koji će ići na samo evropsko prvenstvo ne samo napreduju, nego da daju 120% sebe i da u najboljem mogućem načinu predstavljamo Republiku Srbiju i grb Srbije na evropskom prvenstvu. Nadam se, samo da ne zaboravim, za malo sam zaboravio, jedan fudbaler iz Vojvodine, Uro Slinković, nam je pomogao, sam se javio, video je preko Instagrama, tražili smo pomoć preko društvene mreže. Mnogo smo mu zahvalni i mnogo nam je to bila značajna pomoć. Evo i koliko vama znači to što ste, dakle, posle pola veka uspeli da izborite tu priliku da predstavljate našu zemlju na evropskom prvenstvu? Pa sama činjenica kad kažete Republika Srbija, nema veću čast i privilegiju kad obučite dres i kada predstavljate Srbiju malu, kako da kažem, na odnosu na ostale ekipe, na evropsku prvenstvu u Turskoj, a da ne kažemo ako budemo uspeli u Japanu da odemo, a verom da oćemo, zahvaljujući i podrški svim ljudima koji su nam pomogli da imamo pripremu u Kragujevcu, da predstavimo u Japanu. I da ponovimo samo kada ste rekli da će biti održano takmičenje u Turskoj. Naime, ova ekipa, mi smo se danas rastali, mi smo još malo ostali, ne ide nam se iz Kragujevca, Nemanja kao koordinator i ja kao PR i pomoćni trener, došli smo da budemo vaši gosti, hvala vam na pozivu još jednom. U nedelju se okupljamo, krećemo za Tursku, od 20. maja do 2. juna traje evropsko prvenstvo, s tim ako se plasiramo u četvrtfinale, polufinale i finale, verovatno ćemo ostati i duže, 3. 4. jun, tako da mi idemo da se izborimo, da ostanemo što duže u Turskoj, tako da daćemo svoj maksimum i verujemo da ćemo doneti neku od medalja. I vidim da nosite jako pozitivne utiske iz Kragujevca, što me jako raduje. Tako je. Pa Kragujevac je jedan od lepših gradova. Ja sam ovde redovan gost, imam velikog prijatelja ovde, nažalost koji nije više među živima, Milan Šerifović, nekadašnji vaš kolega i stric Marije Šerifović i ja smo bili jako bliski, tako da sam često bio gost u Kragujevcu i volim da dođem, da posetim Kragujevac. Kragujevac je lep grad i ovde ima suštinske lepote. Hvala vam na izdvojenom vremenu i na gostovanju u našoj emisiji. Ja vam želim mnogo sreće na predstojećem prvenstvu i želim vam da stignete i do Japana. Da, hvala vama i samo ću iskoristiti još jedan trenutak da napomenem da mi je jako žao što mnoge institucije koje su trebale da čuju nisu čule. Ovom prilikom bih hteo da se zahvalim jednoj velikoj romskoj organizaciji iz Evrope koja nam je pomogla na čelu sa gospodinom Kenanom Eminijem i naziv te organizacije Roma Centar i REO i ekipe na čelu sa gospodinom Imerom Kajtazijem koji su prepoznali
naš poduhvat i koji su nas podržali i koji će stajati uz nas, ja verujem, i ako se izborimo za olimpijske igre u Japanu. Mnogo sreće vam želim i hvala vam još jednom na izdvojenom vremenu. I hvala vam što ste nas pozvali. Hvala vam. Hvala. Nastavljamo dalje sa emisijom i dalje smo u temi fudbala. Fudbaleri Radničkog nisu uspjeli da pobede Vojvodinu na svom terenu juče i dođu do istorijskog plasmana u evropsko takmičenje. Meč pretposlednjeg kola play-offa Super lige završen je bez golova. Uprkos tome, kragujevački tim ipak ima velike izglede za izlazak na evropsku scenu. Utakmicu na stadionu Čika Dača pratio je i selektor reprezentacije Srbije Dragan Stojković. Konačan plasman na tabeli biće poznat 25. maja nakon poslednjeg kola prvenstva u kome će Radnički igrati sa Partizanom u Beogradu. Da pogledamo i neke od najzanimljivijih detalja sa jučerašnjeg meča koje je zabeležila naša ekipa. Svake nedelje sa nama su prijatelji iz Vulkan izdavaštva koji imaju dobre preporuke za čitanje. Koji naslov je danas u pitanju saznaćemo od Marije Bošnjaković, PR Vulkan izdavaštva. Marija, dobar dan i dobrodošli u Mozaik. Dobar dan, veliki pozdrav i vama i svim vašim gledalcima. Danas ćemo da podelimo tri primjerka jedne vrlo lepe knjige iz oblasti popularne nauke Može li čitava stara Grčka da stane u jedan lift? Od autora Teodora Papakostasa. Za sve ljubitelje arheologije, grčke istorije i kulture, ovo će biti prava poslastica. Teodor Papakostas je u ovoj knjizi u ulozi zabavnog arheologa i on je narator i vidjet ćete zapravo kako je cijela knjiga ispisana na jedan duhovit, zanimljiv, interesantan način i on će sa čitaocima podeliti sve ono što je naučio o staroj Grčkoj, a zanimljivo je da je i diplomirao arheologiju, magistrirao praistorijsku arheologiju i doktorirao klasičnu arheologiju. Dakle,
ceo život je posvećen toj temi, a takođe interesantno je da je učestvovao i u iskopavanjima u Grčkoj i Velikoj Britaniji, a takođe i radio u Arheološkom muzeju u Solunu i zapravo od njegovo bogato znanje je preneto i u ovoj knjizi vrlo interesantnog naziva, a takođe dodala bih samo da je i Teodor Papakostas dao jedan zanimljiv intervju za našu izdavačku kuću, također i pozdravio sve čitaoce u Srbiji i rekao kako su Grčka i Srbija jako povezane i da se ljubav između dve zemlje itekako osjeća. Ja verujem da je ta ljubav negde i presekana i u ovoj knjizi, ne možda sa našom zemljom, ali svakako ljubav koju on osjeća prema arheologiji, ali i svojoj rodnoj zemlji. I nadam se da ćete uživati čitajući ovo uzbudljivo štivo. Ko ne dobije danas ovaj primerak, može ga svakako potražiti putem zvaničnog sajta Vulkan izdavaštva ili u bilo kojoj knjižari Vulkan. I samo ću vam još kratko uzeti vreme i pozvati sve vas da do 30. maja iskoristite jednu lepu akciju koja se isključivo odnosi na naš zvanični sajt vulkani.rs. Imate 30% popusta na odabrane klasike Vulkan izdavaštva. Znamo i sami svi koliko su klasici vredna dela i to su remek dela definitivno i svako od nas treba da ih ima u svojoj kućnoj biblioteci. Neki od naslova koje bih mogla preporučiti, a koji su obuhvaćeni ovom akcijom, su svakako Dragulj italijanske književnosti Arturovo ostrvo, ali i Čuveni rat i mir. Takođe, možete odabrati brojne druge klasike kojim se diči i ponosi Vulkan izdavaštvo i ja se iskreno nadam da će biti jedan sladak zadatak pred svima vama. Imate i besplatnu dostavu na teritoriji cele zemlje. Hvala vam, Marija, najlepše na ovom uključenju i na izdvojenom vremenu. Evo, čuli ste koja knjiga je u pitanju, može li čitava stara Grčka da stane u jedan lift? Ukoliko želite da ova knjiga bude deo vaše kućne biblioteke, pozovite naš broj telefona 209-826 i možda baš vi osvojite ovaj primerak knjige. A ukoliko ne uspete da dobijete ovu knjigu, ukoliko ne budete najbrži gledalac koji je pozvao naš broj telefona, možete da posetite i sajt Vulkan izdavaštva. Čuli ste da su pripremili veoma zanimljive naslove i klasike nezaobilazne koji su deo svačije kućne biblioteke, pa posetite njihov sajt i odaberite neku od zanimljivih knjiga i uživajte tokom vikenda i narednih dana. I ovo bi bilo sve što smo vam pripremili za današnji mozaik. Mi se vidimo nekom narednom prilikom. Lepo provedite ovaj vikend. Ostanite uz program televizije Kragujevac. Prijatno i doviđenja.